Dečko, pogledaj, da mi budeš svedok. Pogledaj, dođi ovdje. Pogledaj kakva je voda, je li to ulje unutra? Pa gledaj tamo razliku. Ima razlike. Ima razlike. Ima razlike, je li tako? Da. Pa vidiš da se vidi ulje. Pa no, ima nešto. Nešto ima sad. Eno, pogledaj. Ti šetaš salmatu? Pa šetam u rekreaciju. Pa si vidio nekada je tako kao sad? Nije bilo. Izvini, molim te. Možda ja grešim, možda se ne razumem. Pa pogledajte kakva voda izlazi. Pogledajte. To je ljigava neka voda, crna. Hajde da Bože da greši. Ali pogledajte razliku kako se vidi.